dodiruješ, što si mene opet dodiruješ. Ajde, uzmi. Čekam ja, ajde uzmi. Ne pričaj, uzmi i posipaj, ajde. Znači, nemoj da me dodiruješ. Nemoj da me dodiruješ. Nemam pravo da odlučujem šta ću ja raditi s mojim telom. Ajde, da vidim. Svaki put si zaplete mogo, brate. Ne! Sad ćete bio. Daj mi čaj. Ma beš me čaj moje, su ti lud bre. Šta si mi isprskao mene? Ja sam ja tebi nešto učinio, ja sam dodirnuo na tebe. A ti si meni dodirnuo, ja sam ti rekao da me ne dodiruješ. Ja imam pravo da odlučujem šta ćeš s mojim telom. Pazi kosu nemoj samo tu što drži ruke. Nemoj, ovo nije moje. Me interesuje mene koja je tvoja. Neka devika će te... Prvo si mi natopio i patike i sve živo, ja tebi nisam ništa učinio. Prvo, aj skini tu bubicu da ne plaćamo kaznu. Prvo, da bi mogao da te posipam lep. Ajde. Bubica trpi to. Gađa si isprskao. Meni to nije interesuje. I treba zajedno da Meni legnete to u nije krevet. interesuje zato što sam ja tebi rekao da ti mene ne dodiruješ, ti si opet došao i opet mene dodiruješ. Dobro, i šta? Ja sam te polio, ja tebi ništa nisam učinio. Šta ti si rekao da ja ne učinim. Ja sam tebi samo ovako dodirnuo sam ti 16... Ali ja sam ti rekao da ti mene ne dodiruješ, Senade. Ti si moja ljubav. Ali ja da sam tvoja ljubav, ti možeš izaći od ovdje i gledati mene i voliti, meni sve I jedno. da glasa za tebe. Ali ti mene ne smeš da dodiruješ dok smo ovdje, Gdje ćemo onda ako nismo? zato što sam ja tako odlučio da radim s mojim telom. Gdje ćemo posle ovoga? Ja s tobom nigde, ti gdje ćeš, to mene ne interesuje. Rekao si ne smo ozvučio da smo ovdje. Gdje ćemo Ma jebati? nakon toga me ne interesuješ, bre. Možeš ti ići u piče si mamino. Ej, ja sam stvarno izvinjam. O čemu se radi? Koga polivaš špicom? Zašto ga polivaš špicom? A, Senade, prpa! Ko je prvi? Koga? Ko je prvi koga? Ja sam njemu prvi zato što Gurnite je ga, uzeo da me gurnite ga u kanal. 3 sata mu pričam, nemoj Senada da me lupaš po kosi, Zašto? po nozi i oni dalje, Sam ga dodirnuo. oni dalje mene dodiraju. Ma gurnite ga u kanal, bre, tu. Mene to ne interesuje. Mi smrdimo zato što si ti glup, i zato što si me polio meni, ja sad smrdim i sad ćeš ovo da pereš, sad ćeš ovo da pereš i ovo da pereš i čarape da pereš, zato što sam ja cijeli u špriceru, ja tebe dalje neću politi špricerom dok mene ne dodirneš. Ja sam rekao da ti večeras nećeš spavati sa mnom Darko, i ti mene nemaš kaže, pravo da daj mi čaj da ga dodiruješ. polijem. Šta, doviđenja. Kaže, daj mi čaj da ga polijem, de vruć čaj. Daj mi čaj da ga polijem. Pa zamisli vrući, ti me... Pa ja bi te polio, znaš kako vrućim čajem? Evo, Ćeš popiti svu ovu vodu. Ajde da vidim, evo zamisli da sam te ja polio vrućim čajem. Ne zajebam se jedno da mrzim kad neko ne poštuje ono što kaže. Ja nemam ništa protiv tebi, 100 put sam rekao da te gotivim. Međutim, ako ja nešto tebi kažem, a ti nakon 100 puta to ne poštuješ, meni je to uvreda zato što ja osjećam da ti mene ne poštuješ. Ti ne možeš mene da gotiviš ako istovremeno ne poštuješ. Ne mogu da sačekam. 100 puta sam ti rekao, došao i ti mene... Ja mogu da se derem do sutra ujutru. Mogu. Ja nemam namjeru da se čujem, ja se derem zato što ja hoću tako i ja mogu da se derem do sutra ujutru. A tebi to što je smešno, možeš da se slobodno smeješ. Ja ću se drati i sad ovo ću da skinem i ti ćeš da popereš, da, fino lepo. Tu ja nemam ništa da perem. Da, ti ćeš ovo da opereš. Pravo bi zato što si polio. Zato što si polio, ti to ne smeš da ubaciš. Dobro, uzet ćeš posle nakon toga.